Pratite još jedno izdanje Estradnih vesti. Ostanite sa nama i saznajte šta smo vam to zanimljivo za danas pripremili. Dobrodošli! Željko Samardžić zakazao je virtualni koncert za sutra, 28. maja ove godine. Možda sa tobom pogrešno skrenem sa ovog puta svog. Možda mi sutra sude zbog tebe, ljudi, al neće Bog. Možda sam grešan, ljubav i željan, sve nek je istina. Opet bi s tobom isto, jer život nije ravna linija. Jedan od najpopularnijih pevača, omiljen u čitavom regionu, održat će svoj virtuelni koncert i to na proslavi trećeg rođendana jednog hrvatskog radija. Objava koju je Samardžić podelio na svom Instagram profilu naišla je na veliko oduševljenje fanova koji su se uželeli kako Željka, tako i njegovih velikih hitova. Mi smo ovim povodom kontaktirali Željka, a evo šta nam je on poručio. Jedan veliki pozdrav za sve gledaoce DM Sad televizije. Želim da vam kažem da 28. petog u 21 čas imaju priliku da slušaju i gledaju moj virtualni koncert povodom proslave trećeg rođendana Ekstra FM radija i televizije. Biće mi zadovoljstvo naravno da se ponovo sretnem pre svega sa mojim bendom nakon godinu, skoro godinu i po dana. Evo, upravo vežbamo svaki dan u mom studiju i pripremamo repertoar povodom tog virtualnog koncerta, naravno, i da me publika čuje nakon duže vremena uživo. Dakle, 28.5. u 21 čas proslava trećeg rođendana Ekstra FM radija i virtualni koncert. S ljubavlju i poštovanjem, Željko Samardžić. Publika će imati priliku da čuje pesme poput onih starih kao što su Grlica ili Sipajte mi još jedan viski, do onih novijih Baš teta, Možda, Nisi ti za male stvari i mnoge druge velike Željkove hitove. Sasvim smo sigurni da će Željko i ovaj put napraviti sjajnu atmosferu i opravdati poverenje publike. Ne kapiram čemu tuga, kad se svuda dobro zuga. Ne kapiram ni probleme, što na njih da gubim vreme. Nova ljubav, nova kola, već je moje sveta vola. Nemam kome da se pravdam, ovo moje srećan dan. Ja sam Željko Samardžić i jedan veliki pozdrav svim gledalcima DM Sata. Milica Todorović vredno radi ovih dana, te je nedavno izdala svoju novu pesmu koja nosi naziv Proći ćeš me ti. Proći ćeš me ti, sebi govorim, za srce puno rana, treba dana, znaću kao pre, da se podignem, život svoj da sredim, al ne vredi, samo više volim te. Proći ćeš me ti, sebi govorim, su reči nove pesme Milice Todorović koje teraju na suze, ali i izazivaju oduševljenje. Mnogi od njih su se već zapitali kome su ove reči posvećene. Milica je definitivno odlučila da velikim hitom započne letnju sezonu i pesma Proći ćeš me ti ne samo da je već pokupila ogroman broj pregleda na YouTube-u, već je zavladala i društvenim mrežama. Odlučila sam se da objavim baladu jer mi se ova pesma baš dopala i to na prvo slušanje. Iako je vreme za brze pesme, želela sam da ovo bude pesma za moju dušu. Jednostavan spot, jake reči i emocija. Tako bih opisala
napisala ovaj projekat, izjavila je Milica. Ono što dodatno privlači pažnju jeste i njen plesni performans, savremeni balet, u spotu u kom je pokazala veliki talenat za igru, ali i podsjetila sve na to koliko je dobra glumica. Plesni pokreti i sjajna gluma očarali su pevačicinu armiju fanova, koji su oduševljeni jer se ona potpuno sama pojavljuje u spotu. Mnogi nisu propustili ni da pohvale njen savršen izgled i njenu liniju koju je dovela do savršenstva, pa se mnogi pitaju ko je možda zaslužen za to i da li je reč o novoj ljubavi. Proći ćeš me ti. Pozdrav svim gledaocima televizije DM Sat od Milice Todorović. Sve što je lepo ima i svoj kraj, pa smo tako došli do samog kraja ovog našeg druženja. Naravno, samo što se tiče ovog izdanja Estradnih vesti. Vidimo se već sutra u dobro poznatim terminima. Svako dobro!